10 godina bi sam bio razumniji. Sve on je rešio da me, da krene da me školuje. Šta mogu da ispričam iz tog mog perioda detinjstva? Pa ja toliko imam nezgoda i toliko imam padova i voleo sam da se penjem na trešnje komšijske. Voleo sam da berem, da kradem trešnje, da me niko ne vidi. Znači, pa ono sačekam da sve komšije pospe noću i klinci mi iskupimo se i penjemo se, beremo trešnje. Pa mi se dešavalo da me ostave, ja sam bio najmlađi, uvek sam se družio sa starijima, pa me ostave gore, pa ja molim, pa plačem, pa molim vas, pa ubiće me mama kad dođe. Ja sam naviku na porcije batira. Znači, u detinjstvu vrlo nestrašan i tvoja mama je bila koja je ta koja je strah i trepet. Da. Bila. Mama je bila ta koja kaže, bit ćeš ti meni pravi čovjek ili ću te ubiti. Znaš kako mame obično neki kaže. I, ali to je i često posle vremena, kako sam ja bio stariji, kako sam se ja malo više ozbiljio i kasnije, kad sam počeo već da učim da sviram harmoniku, tata me prvo odveo kod njegovog kolege Milisava Trninića iz sela Uzveća, to je nadomak Šapca, koji mi je prve korake na harmonici pokazao, prvi prstored, prve tonove na dugmetari. Tata je kupio jednu malu dugmetaru, meni je tri registra, ono baš malu dečiju. I krenuo sam da učim, sećam se, naučio sam
jaseničko kolo, staro jedno kolo. U to vreme meni je to bilo ogroman korak da ja znam da naučim neko kolo da sviram za početak. I jedno vreme me on učio, kasnije sam prešao kod mog majstora Karnjevca u Beograd. I onda je to krenulo, ljubav se razvila, dok su moji drugari provodili se, izlazili, išli na plažu, išli u kafane, u to vreme nisu pili kafići popularne, nego kafane. Ja sam sedao kući i vežbao. I to hoćeš da kažeš da, si, da nije to bilo nekih devojčica kojima se sviđalo? Neko ne, pa sviđa. To je bilo u svakom slučaju. Jel uvek uz muziku idu žene? Pa to je u svakom slučaju bilo, međutim, to mi nikad nije bila obsesija. Mm-hmm. Jednostavno imao sam svoj cilj neki pred sobom, da je harmonika mi je bila na prvom mestu, a posle harmonike sve ostalo dolazi. Ne može sa instrumentom i sa bilo kojim pasijom, bilo kojom ljubavi nekog čovjeka, ne može ništa drugo da se ubaci tu, a da ne ostane neka praznina, da ne ostane neka rupa, da se nešto ne preskoči. Ja sam voleo sve što volim mlade. Voleo sam i da popijem neko pivo, voleo sam i da izađem, voleo sam i sve, ali dešavalo mi se, na primjer, izađem sa društvom, uvijek sam se družio sa starijima, izađem u kafanu, popijem dva piva i ja se od ta dva piva napijem. Ujutro treba da idem na čas, da učim harmoniku, meni muka, ja sednem u autobus, idem za Beograd, nije mi ni do čega, dođem tamo, glumim pred mojim majstorom da mi je dobro. Pa mi on pokaže, pa naučim, pa vratim se kući, ja zaboravio, pa onda plači. Bio sam već veliki, 13-14 godina, ja plačem ko bebo od 5 godina, krivo mi što sam zaboravio. Mm-hmm. Tako da, onda sam shvatio da držim se ja meni moje harmonike. Kad prestanem s vežbanjem, onda ćemo dalje šta ima. New Star 2005, izbor najboljeg pevača zabavne i narodne muzike sa prostora XU u Americi i Kanadi. Sve dodatne informacije na 908-338-5544 ili 212-928-9462. Prijavite se i postanite New Star 2005. Branimira Đokića, mog majstora Acu Krnjevca. Onda dalje, moje roditelje na prvo mesto, mnogo ima muzičara koji se sa roditeljima posvađaju i to krene nizbrdo sve. Ja sam posle Soko Banje krenuo da sarađujem sa Mićom Nikolićem, klavijaturistom, mojim dragim kolegom, koji mi je posle Soko Banje bio još jedna odskočna daska u tom studijskom delu posla. Počeo sam s njim da sviram harmoniku u njegovom orkestru. Radili smo u to vrijeme za jednu od najjačih diskografskih kuća 89. 90. 91. 92. godine Jugodisk iz Beograda, gdje sam uz njega i učio taj studijski deo posla. Svirao sam ploče Šabana Šaulića, pokojne Vide Pavlović, Ljube Aličića, Enesa Begovića, Milana Babića i ne znam ja sve, da se sad, da im ne nabrajam sve kolege. To je bilo nešto novo za mene, novo iskustvo i još jedan napredak u mojoj karijeri. Onda sam u blizini Bijeljine u selu Dragaljevac upoznao sadašnjeg prijatelja i kolegu Miloša Bojanića. I od tad sam počeo da radim i sa njim. Odmah posle godinu dana sam otišao za Australiju i to je tako krenulo. Počeo sam da sarađujem sa Novicom Uroševića, kompozitorom, jednim od najjačih i najtiražnijih kompozitora na našim prostorima. Pa je onda krenula saradnja sa Mitrom Irićem. Pa sam počeo i da komponujem pesme. Miloš je snimio i moju, pored Mercedesa kolo, ja imam još jednu ličnu kartu, još dve u stvari, kolo Čokoladni voz koje je bilo pre Mercedesa. I kao kompozitor sam imao još jedan veoma dobar uspjeh na ploči Miloša Bojanića, na njegovom CD-u, pesma Kćeri moja mila, to je moja pesma, koju sam je komponovao za moje ćerke koje su se tad rodile i tako dalje. Moje pesme su pevali Zlata Petrović, Goca Božinovska, Slaviša Vujić, Zorica Marković. Da, Zorica Marković je tražila tebe da napišeš Mercedes, ali tako?
Pa njoj se svideo instrumental, Mercedes kolo moje. I onda kad smo pravili dogovor da je radim kompletan CD, onda je ona izrazila želju da li bi mogla da presnimi Mercedes kolo, da neko napiše tekst i da ona to otpeva. Ja sam izašao u susret, uradio sam malo drugačiji aranžman i gospodin Mlađa Ilić, tekstopisac, je napisao neki prikladan tekst za tu pesmu i tako da je to solidno prošlo i zapaženo čak na njenom CD-u. Ali hteo sam da kažem samo nešto, s mnogo pevača sam dobar i s mnogo mojih kolega, ja ne znam, jednostavno ni s kim nisam u svađi, nikad se nisam zakačio s nekim, mislim, dešavaju se svađe, čarke na poslu, na putu i tako, ali to nije ništa tako tragično. Moj moto je nikad ne treba nikog pljuvati, nikad ne treba nikog ogovarati, jer to se vrati. Uvek se vrati kao bumerang, jer ja ako tebi kažem nešto ružno za mog kolegu ili koleginicu, bukvalno sad navodim primjer tebi, bilo kome da kažem, naš narod je takav, naši ljudi su takvi, oni dodaju na jednu moju reč još njihovih 10 i mene više niko živi ne može da opere da ja nisam to rekao, što je došlo do ušiju od mojih kolega. Ja sve zamerke koje imam mojim kolegama im kažem u oči. A pre svega, ja sam svestan toga, a i moje kolege su valjda pjevači svesni toga da jedni bez drugih mi ne možemo. Oni ne mogu bez naše svirke i bez naših pesama, mi ne možemo bez njihovog glasa, bez njihovog vokala. Jel još držiš rekord za uživo najduže odsvirano kolo? Na 22 minuta. Pa ne znam da li još držim rekord, ali ja se ne bavim tim rekordom uopšte. Ja samo znam da sam ja to prvi uradio i da sam prvi sa svojim orkestrom na jednoj ciganskoj svadbi odsvirao. Šta znači odsvirao? Svirali smo kola neizmjerično. Malo ja, malo kolega, moj harmonikaš koji je svirao tad sa mnom orkestru, Branko Nikolić, malo violinisti moji koji su svirali u to vreme sa mnom i
na profesionalnoj studijskoj tehnici smo to uradili i posle smo odneli to sve u studiju, lepo smiksali. Mm-hmm. I to je isto prošlo izuzetno dobro. To je bilo 95. ili 96. godine i to je tad kad je se pojavilo, to niko nije bio uradio. Obično se snima numera 3 minuta, 4 minuta, pa se snima druga. Međutim, mi smo ono stihijski to odsvirali, kako se svira na tezgama, kako se radi. I nisam ja ni planirao to bude 22 minuta, nego koliko tako bude da ispalo, bude, koliko bude da bude. I to je ispalo interesantno. Kasnije čujem i da su drugi presnimavali, da su radili i sve. Međutim, to mi uopšte ne smeta. Pošto se ova emisija zove To sam ja, a mi se nažalost bližimo kraju. Eto, meni ostaje da ti postavim i to pitanje kao i svim svojim gostima. Kada bi te neko pitao ko si, šta bi rekao? Ja sam... Pa šta, kada bi me neko pitao ko si, ja bih rekao, ja sam jedan obični čovek koji je gost na ovoj planeti, kao i svi ostali. Hvala ti najljepše što si bio danas sa nama. Hvala i tebi. Bila je ovo još jedno izdanje emisije To sam ja. Naša ekipa šalje vam puno pozdrava iz Bijeljine i za kraj sigurno sam da želite još jednom da čujete Mercedes. Prijetno. E, devla, devla. Devla, dema jak Mercedesu. Ja vozimo te saj čeme, repala mande te šumidenma. Devla, najma love te čina Mercedesu. A zato šaj te čela u kolo. Mercedes!